će sigurno teška utakmica, čuo sam ekipi da je dobra, da je ozbiljna, ali kao što je šef rekao, idemo da damo sve od sebe, da pokušamo i da se vratimo sa 3 boda ovde. Jer imamo lep vikend iza sebe, lepu pobedu, atmosfera je dobra, tako da idemo da damo sve od sebe i po pobedu.